Devetogodišnji Uroš Radosavljević iz Bariča bori se sa zloćudnim tumorom na mozgu. U toj borbi pomažu mu svi ljudi dobre volje. Iako Uroš dobro podnosi terapije u Srbiji i one pokazuju pomak, za miran san ovog dečaka i njegove porodice neophodan je odlazak na kliniku u Francuskoj. Da objasnim ljudima, ta cifra je bila za godinu dana lečenja. Pošto smo mi već pola obavili ovde lečenja, verujem da će ta cifra biti manja. Međutim, mi moramo da razmišljamo šta posle, da li će ići na imunoterapije, znamo i za Kubu, za te vakcine, i to isto sve košta, i to sve, sve to u planu, ali moramo da vidimo kad bi to trebalo se izvesti. Uglavnom, kad završi ovde sa rečenjem, da idemo dalje, jer je ta bolest takva da je 90% šanse da će da se vrati. Nova prilika da pomognete Urošu je u nedelju 26. decembra. Na trgu u Obrenovcu se od 11 do 15 časova održava još jedan bazar za Uroša. Vidim da su deca se uključila, uključila se i nastavnica francuskog, ljudi se javljaju za knjige da prodaju, domaća radinost, majke što prave kolače, sokove, ne znam šta još, bugnemo slike, sećam prošle put bilo narukvice, nakit, svega će da bude. Nadam se što većem odzivu. Uroševa majka kaže da ih raduje koliko ljudi imaju razumevanja i želje da pomognu. Baš sam iznenađena koliko su ljudi saosećajni, koliko pomažu i mimo te Budi Human fondacije i Stefan Bunjevac. Baš pogotovo Barić, toliko nam je izašao u susret, u pomoć, podršku, baš osjećam tu njihovu energiju pozitivnu. Uprkos terapijama koje su jake, Uroš daje snagu svojoj porodici. Uroš je dobro završio zračenje, dobro je raspoloženje, nije imao nikakve tegobe što se tiče zračenja, kao što znaju da bude, raspoloženje. Uz brata i sestru baš se ovako zabavlja svaki dan. Vraća mu se govor polako, radi sa fizioterapeutom vežbe da bi se vratio i taj hod. Još je to sve u fazi oporavka. Angelina kaže da je posle prvog šoka i saznanja kakva je Uroševa bolest smogla snage i sada je uz podršku porodice spremna da se bori za svog dečaka. Dobro sam sad. Kako sam bila, sad sam bolje. Mnogo sam pozitivnija nego što sam bila. To sve zahvaljujući Urošu, pošto on takav. On niti plače, niti dozvoljava da ga ova bolest ometa uopšte. U okviru fondacije Budi Human za Uroša možete poslati poruku 1058 na 3030, a u nedelju od 11 do 15 očekujemo vas na bazaru za Uroša.